Dakle, danas spremamo napitak sreće. Treba uzeti sa stojke. Šta? Stvar, jesi li mi donio čokoladu? Hvala. Poješću odmah. Wow, čokolada? A ja ću pojesti svoje bombone. Evo ih. O, da, baš su ukusne. Sad ću pojesti sve bombone. To je to, čarobni napitak je spreman. Šta to vidim? Jo, ja nemam ništa. Šta je tamo kod vas? Opet jedete na času? Dajte mi sve svoje slatkiše, odmah. Stavit ću ih u kutiju. Dobro znate da ne smete jesti na času. Jo. Ovde obitava morsko čudovište. Veoma je opasno, zato nemojte ići čamcima pored njega. Kako dosadno. Imam ideju. Šta je to? Vidi. Hoćeš jedno? Ne. Ne moraš. Baš ukusno. A, pa to je žele. Cool. Kada sam radila domaći zadatak, jela sam ove ukusne oči. Onda sam uzela globus i pitala se, da li će oči stati u njega? Stali su, tako da sam stavila sve što sam mogla u globus i ponela ga u školu. Svaka čast, a vidiš šta ja imam? A misliš da je to mapa? E, pa nije. Ponela sam čip sa sobom. Baš je lep. Bravo. Čuj kako sam smislila to? Sedela sam za stolom i naravno jela čips. Stavila sam mapu, ali sam se zamislila i za malo nisam stavila mapu u pakovanje od čipsa. Uopšte se ne razlikuju. Pomislila sam da je to odlična prilika da prevarim učiteljicu. Tako da sada ovdje imam čips umjesto mape. Sad mogu mirno jesti na času. Jel opet jedete na času? Da, našla sam to mjesto na globusu. Upisujem. Šta, nemate nikakvu hranu? Pa dobro, onda nastavljamo čas. Ha, nije ništa primetila? Cool. Deco, stavite platna, sad ćemo crtati. Je li imate možda neku hranu? Odlično, tako i treba. Tako i treba. Šta? Ništa. Dakle, danas crtamo lobanju. Hajde, možete početi. Važi. Hej! A vidiš šta imam? To je žele. Obožavam ga. Yummy. Oho. Juče sam bila kod kuće i crtala jednoroga. U isto vreme sam jela svoj omiljeni gel. To je vrlo dobra hrana za crtanje jednoroga. Uvek mi daje inspiraciju. Let's go! Znači, nastavila sam da crtam jednoroga. Trebala mi je plava boja. Onda sam htjela da pojedem i još želeja. Pa sam ga sipala u usta. Ali onda sam shvatila da nešto nije u redu. Ukus je bio vrlo čudan. A jezik mi je poplaveo. Brzo sam shvatila da sam pojela boju umjesto slatkog gela. Ali onda mi je pala na pamet odlična ideja. Istisnula sam svu boju s pakovanja, a onda sam sipala u špric svoj omiljeni slatki gel. I prebacila sam ga u pakovanje umjesto plave boje. To je to. Awesome! Bravo, Enid. Uzet ću crnu boju, ali ne. To je kolač. I sad ću ga pojesti. Wow! Kad sam bila kući i bavila se umetnošću, jela sam kolač i Oreo. Htjela sam da nacrtam slepog miša. Pored se igrala moja ruka. I slučajno je prosula svi kolači. I jako sam se naljutila. A stvar je pobegao. A onda sam vidjela da kolači imaju istu veličinu što je boje. Tako da umjesto boje sam stavila kolači. I sad imam divnu slatku paletu. Zanimljiva priča.
Daj mi jedan kolač, molim te. Izvoli. Sipat ću slatki gel na kolač. Izgleda odlično. O, da, divno. Hoćeš malo? Šta radite ovdje? Gde su vaši crteži? Zašto je papir prazan? Mi crtamo. Dajemo sve od sebe. Jao, crtati gelom uopšte nije lako. Devojke, šta ste izmislili opet? Možda ako dodam vodu, kolači će ličiti na boju. Jao, ne, uopšte ne boji. Čekaj, zašto tvoje boje ne boji? Šta? Vi ste mali prevaranti. Šta je to kod tebe? Isto neki slatkiš? Poslednje upozorenje. Danas rešavamo takav primer. Jao, kako svetlo. Gledaj, to su gumene bombone. Super. Kako ti je to palo na pamet? Sedela sam i igrala igrice na telefonu i jela bombone, ali onda se baterija ispratnila. Bila sam mnogo tužna, ali onda sam smislila kako da povežem telefon i bombone. Znaš kako? Samo sam uzela lepak i zalepila medvediće na telefon. Ispalo je veoma lepo i ukusno. Nisam mogla da ostavim kod kuće tako lep telefon. A vidiš šta ja imam. Čizme Skittles. Lepo, elegantno i ukusno. O, baš zanimljivo. Vidi. Bombone su prelepe. Wow! Radila sam domaći, stavila cipele na sto i uzela bombone Skittles. Odmah mi je pala na pamet genijalna ideja. Uzela sam lepak i počela da lepim bombone na svoju obuću. Ispalo je odlično. Niko nikad neće posumnjati da su to bombone. Lepe i ukusne čizme. Taman za školu. Dakle, B plus C, koliko će biti? Devojke! Hoćeš da probaš? Hajde, a ti moje. Sa zadovoljstvom. Opet oni. A šta se to čuje? Gde je učitelj? Ne znam. Proučavamo strukturu slepog miša. Okay. Vidi šta imam. Šnala u obliku miša. Jesi videla? O, daj mi da probam. Ne, to je moja šnala. Jutro sam češljala kosu. Shvatila sam da mi treba neka lepa šnala. Onda sam uzela miša i odmah sam smislila nešto. Skinula sam miša i zalepila je sivog slepog miša na šnalu. Niko neće pomisliti da je to gumena bombona. Nacrtat ću ovdje. O, baš lepi miš. I olovka. A vidi šta imam. Šta je to? Pažljivo ću odvrnuti poklopac. I sipat ću fucketove bombone pravo sebi na jezik. Njam, njam. O, super. Jel ti se sviđa? Radila sam domaći i jela fucketove bombone. Onda sam uzela olovku sa dijamantom. I odmah sam pomislila da mogu nekako sakriti slatkiše u olovku. Prosula sam sve perle. I sipala sam puckateve bombone umjesto njih. Napravila sam nekoliko takvih olovaka. Ja sam genije, jel da? Njam, njam. Jel vam sve jasno? Šta se tamo dešava? Sve u redu. Sad ćemo da vidimo. Sve ću proveriti. Gde su slatkiši? Recite mi. Na stolu nema ništa. A ako nađem? Nećete. Dobro, ovaj put sam vam poverovala. Ovo je do. Ja zaspaću. Moram nešto popiti. Dobro je što imam kod sebe kafu i slamku. Sad će me kafa razbuditi. O da, prelepo. Imala sam čašu sa kapućino, a
ali nisam mogla nigde da je sakrijem. Uopšte nigde nije stajala. I onda sam smislila nešto. Izvadila sam odavde sve olovke. Stavila kafu. A onda sam vratila sve olovke na mesto. I spalo je baš neprimetno. Tako da sam donela kafu u školu. A vidi šta imam? Čekaj, a vidi šta ja imam. Veoma ukusno. Šta je to? A vidi, ovdje je crna kola. Super! Tiho. Jel ti se svidio naš challenge? Onda ga šeruj sa prijateljima i subscribe u naš kanal. Ćao, čao!